Admiral Bet ti nudi fantastičan bonus dobrodošlice od čak 3000 dinara bez depozita. Registruj se i pokupi odmah 1500 dinara za slotove plus 1500 dinara za klađenje. Admiral Bet, više od igre. Pozdrav svim pratiocima Triangla, kao što vidite nalazimo se na Beogradskom sajmu gde se upravo održavaju finalne borbe ADCC Srbija 2024 turnira. Sa mnom je Anđela Nešovanović, osvajačica zlatne medalje, ponovo na ADCC-u u kategoriji do 60, ispod 65, jel tako? Čestam na pobedi u finalu i čestam na celodnevnom takmičenju. Hvala ti puno, stvarno, na svemu, ne znam. Malo sam umorena sad i teško mi je da pričam, tako da jebite. Dobra borba u finalu, pobjeda završnicom. Kako je zadovoljna svojim nastupom, kako u finalu, tako i celodnevnim? Pa iskreno zadovoljna sam, zato što znam da je protivnica dosta iskusna i da ima dosta dobrih borbi i da trenira jako, tako da uradila sam bukvalno ono što sam u svojoj glavi zamislila i što sam vežbala i zbog toga sam iskreno još srećnija što je ovako ispalo sve. Tako da i njoj svaka čast, stvarno je bila super. Koliko si borbi imala danas? Imala sam samo ovu, ali se nadam da ima i kako se zove, apsolutna kategorija, tako da, eto, nadam se da će se i tu boriti. U poslednje vreme se izdvajaš kao, slobodno možemo reći, najbolja srpska greplerka. Koliko ti znači to, jer vidimo da na svakom takmičenju da uglavnom osvajaš zlatnu medalju? Pa znači mi iskreno dosta, zato što opet to znači da neko prepoznaje to što ja radim i što treniram. Ne znam da li sam najbolja, ali se trudim svakako da budem, tako da hvala na lepim rečima pre svega. Trudit ću se da opravdam to. Da li ćemo da gledati na narednim ADCC turnirima? Pa sigurno, sigurno, jer ova organizacija je sve stvarno na baš dobrom nivou i nadam se da će samo rasti još više i da će dolaziti još više boraca, tako da bit će sigurno toga, a ja ću biti tu, daj Bože. Hvala ti ponovno na intervju, čestamo ti na osvojenoj zlatnoj medalji prvom mestu i eto, čekamo apsolutno i nadamo se da ćeš i tu osvaviti isti rezultat. Nadam se, hvala puno. Ovo je bila Anđela Nešovanović, zapratite na društvenim mrežama, mi se vidimo s ostalim akterima ADCC Srbija 2024 događaja.